Pucanje crnobarutnim oružjem je, kao što vidite, veoma zanimljivo, ali nakon toga morate da očistite odmah posle pucanja, odnosno u toku tog dana, ne je bilo loše najkasnije u toku sutrašnjeg dana, da očistite crnobarutni revolver. Zašto odmah čistiti? Zato što je crni barut je veoma korozivan i ukoliko ne očistite, upropast ćete vaš veoma dobar revolver. U svakom slučaju, šta vam je potrebno od opreme, po znacima navoda, da bi očistili crnobarutni revolver? Pa pre svega, treba vam jedna oprema za čišćenje kalibra 44, pošto je 44. Treba vam malo toalet papira, ili ubrusa, ili maramica, sve jedno, papirnih. Treba malo vate, čekić, deo plastične štipaljke, ja koristim ili drveta za izbijanje ove štifne, za rastavljanje, ključ za pistone, obavezno, stara iskorišćena četkica za zube, šrafciger i normalno samo oružje. Na kraju vam je potrebno i ulje, vidjet ćete. Njega ćemo dodati ovako na stranu, za sada nam nije potrebno. Možete koristiti bilo šta, bilo koje univerzalno ulje, Brunox, Balistol, šta god, Sinol, nije ni bitno. Ono služi samo za podmazivanje nakon čišćenja. I treba vam jedna posuda u kojoj ćete sipati vruću vodu i deterđent za čišćenje, su Sudomil, Feri, šta god. Dotle ćemo da dođemo kasnije, pošto treba voda da bude vruća, da se ne hladi sada. Prvo ćemo detaljno da rastavimo ovaj crnobarutni revolver. Tako da ćemo sve ovo što nam je trenutno nepotrebno da sklonimo sa strane. A ono što nam je potrebno za rastavljanje je šrafciger, ključ za pistone, ovo za izbijanje je deo štipaljke, ja koristim za izbijanje ove štifnice, i čekić. Prvo što radimo, uvek naravno proverimo da li je oružje prazno, nema kapisli, u cilindrima, u burencetu nema ničega. Jednostavno trebamo sada da rastavimo revolver. Kako se to radi? Pa prosto, vidite ovde ovu štifnu koja ide, znači ona drži cev za šipku ovde koja ide kroz doboš, nju moramo da izbijemo. Ona ovde ima jedan zub i to moramo da izbijemo uz pomoć nekog, kako da kažem, neke priručne stvari kao što je recimo ova štipaljka. Da bi krenulo prvo ta štifna, možemo da iskoristimo toalet papir koji već imamo. Ja preporučujem jedno parče kože ili tako neke debele gume, da ne oštite brun, tako da stavite ovde preko ove štifne i jednostavno blago udarite, ono se pomera, ali nema veze, znamo gde je, da krene. Evo, kao što možemo da vidimo, ona je krenula. Sada je izbijamo uz pomoć ovog, malo podignemo sa stola, pridržimo, nema tu neke preterane siline, nije ni potrebno, jednostavno blagim udaranjem ona kreće, kada je krenula, izvučete je i odvojite na stranu i nju čistimo, neka je za sada tu. Zatim jednostavno izvučete cev i deo sa samograma. Zatim skidamo cilindar, odvojimo ga, vidite koliko je to prljavo, veoma prljavo, i sam cilindar je prljav, evo pogledajte moj prst od samo jednog ovako pipanja. I ajmo prvo da rastavimo ovu polugu za nabijanje kugli. Vidite ovde dva šrafa, rastavljamo samo ovaj šraf. Zato nam treba šrafciger. Lepo to odvrtimo do kraja. Sada možemo i rukom. Više nam šrafciger ne treba. Kada smo odvrteli, jednostavno skinemo ovu polugu za nabijanje i ostavimo pored. Ovaj šrafčić koji je graničnik za ovu štifnu možete da skidate i ne morate, ja ga i ne skidam, jer tu jednostavno nema šta da uđe prljavština. Zatim rastavljamo pistone sa samog doboša. To je vrlo to prosto radimo ključem za pistone. Zato kažem, obavezno morate da imate ključ za pistone, ovako da vidite bolje.
jer ukoliko ne čistite pistone, neće doći do opaljenja. Ostavimo na stranu. I tako sva 6 komada. I malo smo ubrzali postupak, posljednji piston odšrafljujemo i sada smo odšrafili pistone i cilindar je spreman za čišćenje. Sve to ostavljamo ovako sa strane. Sada moramo da rastavimo, ni ključ za pistone nam trenutno više nije potreban, sada moramo da rastavimo, kako da kažem, ram ovog revolvera. Prvo, šta ja radim, svako ima neku svoju filozofiju kojim redosledom šta odšrafljuje. Ja prvo skinem ove, kako da kažem, drvene korice. Odnosno, prvo odšrafljujem ovaj ovde šraf na samom rukohvatu. Prvo njega. Zatim odšrafljujem ove ovde šrafove. Odšrafljujemo jedan po drugi, normalno. Redosled nije ni bitan. Ukoliko čujete buku sa strane, ja se izvinjavam, strelište je trenutno u renoviranju, pa se čuju majstori. Ali čujemo se, mi nije nikakav problem. I jednostavno odvojite drvene korice i ovaj mesingani deo. Vidite, svuda se uvlači prljavština prilikom pucanja. Vidite. Drvene korice ne treba da perete, zato kažem, treba malo toalet papira. Njih ćemo odmah da očistimo. Jednostavno obrišite. Unutra gde naležu ovi metalni delovi. Sasvim je dovoljno, jer drvo ne može da zarađe, naravno. I kada ovo tako obrišete, neće da vam se nagomilava prljavština unutra, da možete posle ponovo lepo sve da vratite. Znači, sve obrišete. I, kao što vidite, vidimo da li nema nešto ni ostalo, kao što vidite, to je to, sasvim dovoljno. I drvene korice ostavljamo sa strane. Zatim, odšrafljujemo ovu lisnatu oprugu koja služi, kao što možete da vidite, da njena silina u stvari vraća udaračkoj udara kapislu. Eto vidite. Znači, kako je ona sad napeta, prilikom opaljenja, ona vraća. Ona je pod naponom. Kako ja skidam, jednostavno odšrafim ovaj šraf, ali ne do kraja. Malo ga otpustim, ovako. I zatim pritiskanjem, odnosno prstom, pritisnem i sklonim na stranu ovu oprugu. I sada odšrafim i nju, to jest i ovaj šraf. To ostavimo tu sa strane. Sada smo skinuli tu oprugu. Zatim moramo da skinemo ovaj metalni deo, ovaj mesingani deo, štitnik obarača i sve oko obarača. Tu imamo 3 šrafa. Isto redosled, svako ima neku svoju filozofiju. Ja skidam prvo ove pozadi. Onda ubacimo kako treba. Odšrafimo njih. I ovaj ovdje još jedan, treći. I skinemo šrafove, naravno. Pogledajte kolika je tu prljavština. Pogledajte. Sve ćemo to detaljno da očistimo. Šrafiće ove ostavite sa strane. Možete ovako da ih ne pomešate ukoliko je to bitno, mada je nebitno. To uvijek prilikom sastavljanja posle vrlo se lako vidi koji je šraf gde je išao. A i ako promenite neki redosled, nije bitno, vidite da su isti. Apsolutno isti šrafovi. Ali neko ovako mi ćemo da ostavimo sa strane. Zatim moramo da skinemo ovu oprugu koja pritiska sam okidač. Vidite ovu lisnatu oprugu. Skidamo nju. Kada skinete ovaj šraf,
samo okrenete i ona će jednostavno da ispadne. I ona uvek ide, ovim kada se vraćate posle, ovim delom koji se savija na dole, uvek ide ona na dole, ona pritiska ovde zub okidača, vidjet ćete posle prilikom sastavljanja. Zatim, odšrafljujemo udarač. Ja tim redosledom skidam uvek. Šrafljamo ovaj veliki šraf. Skidamo. Jednostavno, a da, tačno, ne možemo da izvadimo dok ne izvučemo ovo. Znači, vidite, ovaj deo koji upada ovde u ram. Skinemo to. I još ova dva šrafa. Prvo ošrafljamo ovaj. Znači, kako vidite kako su na samom ovom ramu. Imate donji i gornji. Prvo ošrafljamo gornji šraf. Sada će da ispadne još jedan mali deo. Ako neće, izvući ćemo ga sami. Evo ga. Ovaj, koji služi da ovde kada napinjete, ono što čujete klik, klik, on klizi ovde preko ovog zuba na samom udaraču. U svakom slučaju njega. I sada još jedan poslednji šraf. Šraf okidača. I skinemo okidač. To je kompletno rastavljen crnobarutni Colt, odnosno pijetina reprodukcija Colta M1851 Navy. Kad ste sve rastavili, uzmemo ovako jednu posudu sa otprilike trećinu vode, možda malo i više, i stavite otprilike jedno 2 supene kašike nekog deterđenta. Promešajte to malo, voda je vruća, ne mora bude kipela voda, mlaka voda, onako vruća voda, da možete ruku da držite u njoj. Razmešate taj deterđent i onda sve ovo što peremo stavimo u tu vodu. Znači sve ove delove, sve apsolutno stavite tu. Ne sekirajte se, šrafovi i ostalo ne možete da pomešate, jer veliki deo šrafova je isti. I sada to ostavimo tako jedno 10 minuta. Kada je sve to bilo u vodi jedno 10 minuta, otprilike da se otpusti sva ova prljavština, sada čistimo. Prvo ćemo da čistimo ove krupne delove. Iskorišćena četkica za zube je sasvim dovoljna. Samo malo da se ne umažem baš mnogo. Iako je ova jakna za ovde, za na strelištu, za pucanje. Tako. I sada, evo što ću prvo da izvadim, evo recimo ovaj deo rama, odnosno sam rama je, tako da kažemo. Evo okrijemo četkicu i jednostavno, kao kad perete zube, istrljete sve. Mokrite četkicu povremeno i trljete. Svuda, u svaki otvor, da se skine prljavština. Već pogledajte, vidite kakva je četkica. Evo da malo bolje vidite, već je prljava. To je znak, znači da čistimo, da se čisti dobro. Još malo ćemo ovaj deo gde ne možemo da uđemo četkicom, sada ćete da vidite, ali gde god možemo da uđemo, uvek četkicom. Sve to lepo skinite. Ovo je malo dugotrajniji proces. Sve oko crnog baruta zahteva
malo više, tako da kažem, pažnje i strpljenje. Jednostavno je uživanje u samom pucanju. Posle, ko voli da čisti oružje, ne postoje verovatno mnogo takvi, ali ko voli da čisti oružje, jednostavno odvoji vreme za čišćenje i uživa u čišćenju, jer naravno to njegovo oružje kojim posle puca, koji mu donosi zadovoljstvo pucanja, jel te? Kada smo sad ovako očistili, uzmemo ovu četkicu kojom ćemo posle da čistimo cev i ovde gde ne možemo da dohvatimo četkicom, očistimo ovom četkicom za zube, očistimo ovom četkicom kojom ćemo posle da čistimo cev. Isto ovako sve. Već voda počinje da dobije neku brown boju, te kad budemo čistili cev vidjet ćete. Opasno ima da bude crno i prljavo. Da vidimo. Čist je prst. Sve je ovo čisto. Sve je čisto. Odlično. Proverimo malo bolje. Svuda. Evo još na jednom mestu. Kad čistimo detaljno, da čistimo detaljno kako treba. Tako. I očišćeni deo, mokri, spustamo na ovu ovde aluminijumsku foliju. Šta nakon čišćenja radimo? Kada sve to naređemo na aluminijumsku foliju, tu aluminijumsku foliju selimo u rernu, koja je prethodno zagrejana na 100 stepeni, da se to što brže osuši. Kada se osuši, idemo dalje u proceduru, ali za sada, znači, čistimo i stavljamo na aluminijumsku foliju. Ajmo burence, doboš. S polja, naravno, četkicom. I ovde gde se šrafe pistoni, u svaki ovaj zađite, to vrlo lepo da očistimo. Šta je poenta ovako su domile i tople vode? Jednostavno skida naslage crnog baruta. Najbolje za skidanje naslaga crnog baruta. Evo pogledajte i neke druge tutoriale za čišćenje na internetu. Ovako se najbolje čisti crnobarutno oružje. Pogledamo. Svaki još malo ovako u krug gde su navoji. I sada ovom četkicom čistimo unutrašnjost, ako da bolje vidite. Čistimo unutrašnjost samih cilindara. Ona prođe i kroz. Ovo je četkica manje kalibra za 9 mm, zato što može da prođe i kroz same, kao što možete vidite, kroz same navoje za pistone, da očisti to vrlo dobro. I već možete vidjeti na snimku ova voda kako je prljava. Povučemo još jednom kroz svaki. I centralni ovaj deo gde prolazi ona šipka kroz burence. Očistimo četku, naravno. Da vidimo. Sve smo očistili perfektno. Vi možete vidjeti, ali ovdje ovako kad pogledamo unutra, sija se. Ostavljamo doboš. Ajmo recimo sada ovo. Vidite koliko je ovo prljavo. Samo par prolaza. To je čisto. Ovo je trag otisak od korišćenja. To je normalno, ovaj blago zatamnjeni deo. Međutim, ukoliko vam se to ne sviđa, možete da uzmete, ne preporučujem to stalno da radite, vodenu šmirglu, granulacija, na primjer 2000. Namokrite je i ovo ispolirate. Ako hoćete da vam se unutrašnjo sija, mada nema potrebe, apsolutno. Očistimo i štitnik okidača i ovu rupu gde prolazi okidač. To nije potrebno nešto čistiti detaljno, mesing ne može da zarđa od crnog baruta. I ovo čišćenje ovako detaljno, sa rastavljanjem celog revolvera, ja radim otprilike posle,
2-3 pucanja na strelištu. Nebitno koliko su seanse, otprilike 50-ak, možda i malo manje, 30-ak recimo kugli. Posle drugog puta ja čistim, možete i posle trećeg puta, ali uvek čistite cevi, burence. Obavezno. Ovo dole gde su ostaci, ja tako čistim za sada, nisam imao nikakvog problema sa rđenjem ili nečim sličnim. Ovo je detaljno, kompletno čišćenje. A možete, kažem, samo i burence da očistite. I cev, naravno, cev. Obavezno posle svakog pucanja. Ja zaista vam kažem da ja uživam u ovom čišćenju. Apsolutno mi nije teško da čistim svoj crnobarutni revolver. Što imamo dalje? Cev ćemo da ostavimo na kraj. Da njega očistimo na kraju. Već pogledajte kakva je voda. Vidite, ostalo na snimku. Otprilike pola revolvera je očišćeno. U cevi ima najviše prljavštine, naravno. I u samom dobošu, ali u cevi najviše. Očistili smo i to. Lisnata opruga. Nema šta puno da se čisti. Pistoni su najpipaviji. Evo okidač i on je prljav. Ali evo posle samo jednog, vidite, odmah se očisti. Očistite okidač, da od udara kapislu obavezno. I okidač, evo, čist prst. I dalje čist, znači očistili smo, to je, pardon, okidač, zovem ga okidač, udarač, očistili smo odlično. Ajmo sada na sitne delove. Možemo da ih nađemo. Onaj deo, ne znam kako se zove, zbog koga klikće kada se zapinje udarač. Zatim, evo neke šrafiće. Ajmo ovaj deo što naleže na okidač. Sasvim dovoljno. Šrafove malo samo, nema potrebe, u navojima teško da može da uđe prljavština. Imamo i ovaj deo što ide na udarač. Tajmer se valjda ovo zove, nisam siguran, nebitno. Bitno da ga vi vratite gde je bio i da to funkcioniše kako treba. Naziv mi nije bitan. Ajmo da čistimo pistone. Pistone obavezno, znači navoj, oko navoja i oko samog pistona. Detaljno očistite piston, na njemu ostaje garež od kapisla, što je normalno. I što ja volim da radim, dovoljno su duge ove dlake četkice, da kada gurnete sa ove strane da uđu unutra u ovu rupicu sa jedne strane i da uđu sa druge strane. I zatim ja dunem kroz i pogledam, piston je skoro čist, samo sekunda. Sada je piston čist sa lepom velikom rupom. Tako uradite sa svih 6 pistona. I ovo je poslednji piston. Preskočili smo malo, svi 6 se čiste isto, apsolutno. Da mi bez veze gubili vreme i gledali. Evo vidite kako lepo uđe ovo četkice unutar samog pistona. Vidite, se nadam da vidite. I očisti i s unutrašnje strane. Pogledamo. Odlično. I sada je još ostala cev. Pogledajte koja prljavština ima da izađe iz cevi. Ste videli? Ogromna prljavština. Ja malo ovako. Pa je malo izmućkam. Op. I sada očistimo. Pogledajte. Pogledajte šta voda skida. Pogledajte koje naslage prljavštine.
ali to se skine ovako u sudomiloj vodi odlično. Znači, zaista, zaista odlično. Pročistimo malo četkicu. I još malo. Da budemo sigurni. Pokazat ću vam cev, znači perfektne, ali sada moramo da očistimo i ovde oko same cevi, to jest svuda, jer i ovde ima talog prljavštine, kao što možemo da vidimo. I usta cevi. I ovde gde prolazi poluga za nabijanje, pošto ne može četkica tu da uđe, očistite jednostavno ovako, bez problema to tako može. I još jednom ćemo kroz cev. Ja se nadam da ćete moći da vidite da je to perfektno čisto sada unutra. Ja mislim da vidite. Perfektno čisto. Jednostavno, tako funkcioniše čišćenje. A pogledajte vodu. Užas. Uvek proverite još jednom rukom, pošto ne možete uvek da vidite od prljave vode, da li vam nije ostao neki šrafčić ili nešto, da ne prospete ovo u kanalizaciju sa nekim šrafčićem. Pošto nije ostao nijedan šrafčić, sad ovu vodu naravno rasipamo, a ovu foliju sa svim ovim delovima lagano, ako rasporedimo, lagano odnesemo i stavimo u već zagrejanu rernu na 100 stepeni jedno, ne više od 5 do 10 minuta. Naravno bez drvenih korica, sve ove metalne delove, 5 do 10 minuta u rerni da se osuše kako treba. Sada kada se sve osušilo i naravno ohladilo posle tretiranja u rerni, sada ćemo da sve to nauljimo i da sastavimo. Možemo da nauljimo malo svaki deo, pogotovo ako duže nećete da pucate, ali ja volim malo da prsnem, pošto smo tretirali vodom, svaki deo, zato vam treba sad balistol, ili Brunox, svejedno, Sinol, šta god. Slobodno malo razmažite prstima, morate malo se umažete, bože moj, pa šta da radimo sada? Tako. Višak ukoliko ima viška, zato koristimo toalet papir da obrišimo višak ulja. I sada možemo da sastavljamo. Prvo što ja volim da vratim, prvo vraćam udarač. Kao što možete vidite, udarač. Treba vam ovo za udarač. Malo ćemo da namažemo udarač. Vidite što kašnje, ali ovaj balistol smrdi kao fuga. Malo namažemo i stavite ovaj deo koji izgleda ovako, kao što vidite. Stavimo ga ovde i onda u ovaj zub na samom ramu upadne i okidač ide gore. Dovedete okidač, to jest udarač, pardon, na svoju rupu i onda ovaj veliki šraf, gde sam ga stavio, evo ga, veliki šraf,
provučete i zašrafite. Samo da ga dovedem. Ovako. Sada šrafite. Kada dođe do kraja, slobodno šrafcigerom. Budite pažljivi da ne bi oštetili spoljašnjost svog revolvera. I onda stavljamo okidački mehanizam. Prvo stavljamo ovaj deo, ne znam kako se zove, koji služi da tajmer dalje, šta li je nebitno. On ide ovde, vidite ovu rupu. Ovaj njegov deo služi da ovde zaglavi burence. Znači, ne znam da li vidite, da zaglavi burence. On mora da izađe ovaj deo kroz ovu rupu na samom ramu. Ne možete da ga stavite pogrešno nikako. Jednostavno da ovako bude tu i stavljamo jedan od ovih šrafova, ima dva, jedan je za okidač, jedan je za ovaj deo koji ima samo navoj pri samom dnu, pri samoj glavi šrafa. Stavljamo i šrafimo. Do kraja. Ne treba to nešto previše stezati, ali stegnite. Zatim, okidač ide ispred udarača. Znači ovde. I sada stavljamo njegov šraf. To je onaj drugi onakav, evo ga, sa istim navojem. Do kraja i šrafimo. Zategli smo, zašrafili smo. Evo vidimo sada da sve to radi. Evo zapeto. Čim otpustimo, to je čim povučemo, on ide. Znači sve je na svom mestu. Zatim, šta ja volim sledeće? Znači sledeće vraćam, naravno, svojim redosledom ovaj deo. Znači, ova opruga koja naleže, evo da vidite, koja naleže na sam obarač, samo je stavite, ona mora da legne na svoje mesto. Znači, ovaj njen deo ide na ovaj zub ovde, obarača, i dole. Zatim ovaj kratki šraf, ovaj kratki mali, to je njen. Šrafciger je magnetni, pa malo to zašrafite. Kažem, ne treba ništa previše stezati, ali stegnite da se ne odšrafi, naravno, u pucanju se to drži kako treba. I on služi za ovo, znači da drži udarač na svom mestu. Evo, radi. Prvi kokot, zapeto, tu je, kada povučemo, sve funkcioniše. Vraćamo štitnik obarača sa ovim delom nazad za rukohvat. Nebitno redosled šrafova, u svakom slučaju morate da zašravite sva tri. Šrafimo prvo ovaj. Ja evo sad u ovom slučaju tako radim. Pardon. Šrafite do kraja. Kao što rekoh malo pre na početku, ukoliko čujete neko lupanje napolju, to su majstori, strelište u renoviranju. Izvinite zbog buke. Zatim ova dva šrafa. I šrafimo. Da zategnemo. Tako. Zatim vraćamo ovu lisnatu oprugu koja drži napon, to je u stvari uz pomoć nje udarač ide silinom napred kada se povuče okidač. Ja volim da krenem prvo sa šrafljenjem
ovde, to je ovaj kratki a debeli šraf. That's what she said. Polako. I pritisnem i vratim ga na svoj zub ovde. On ima mali kao točkić i zub na svoje mesto i onda ga dotegnem. I sada možete da proverite da li sve to funkcioniše. Prvi kokot, ne može doći do paljanja, sve je u redu. Zapeto, dolazi do paljenja. To funkcioniše. E sada, vraćamo korice, jednostavno, prosto i ovako. Evo, do kraja. I vraćamo ovde na svoje mesto. Ja uvek prvo krenem sa ovim šrafićima, ali ih ne dotegnem, to jest ne zategnem ih do kraja. Pardon. Ne zategnem ih do kraja. Jer sada ovaj prvo zategnem do kraja ovde, zato što je to malo pod naporom, to jest pod naponom, kako god želite da kažete. Njega zategnem do kraja. I onda dotegnem ove ovde. Sada je to. Sve je leglo na svoje mesto, kao što možete vidjeti. Sve je ok. Sada da sastavimo burence i pistone, ali pre toga uvek nauljim i s polja. Ovako od ovog prskanja nauljili su se i sami navoji unutra. Volim malo ovako i s polja navoje da prsnem i pistone. I ovako još malo u ruci to protrljam. Ne treba tu ništa puno ulja, samo površinski tanak film. Kao što možete vidjeti, oni su to primili. I sada ih vraćamo na svoje mesto. Kasnije ćemo unutra, kada zašrafimo pistone, samo blago vlažnom vatom, vidjet ćete. Šrafimo pistone i tako za svaki. I šrafimo posljednji piston. Šta ja sada volim da uradim? To je da ovako odozgo naprskam pistone i to uđe i unutra samih pistona. Pokupimo višak ulja. To što je ušlo unutra, ako ne pucate jedno vreme, ja uradim ovako. I to je sad ušlo unutra kroz same pistone, kroz same one rupice unutra gde prolazi varnica. To nije nikakav problem. Kasnije kada pucate ponovo, opalite 6 kapisli na prazno i sav višak ulja će da izgori. Za sada pokupimo ovako toalet papirom, odnosno maramicom ili ubrusom, šta god imate pri ruci. To je tako. Sada, da bi unutra namazali, pošto smo prali naravno, da bi unutra namazali, ja koristim malo parče vate, nauljim ga i svaki od ovih, evo ovako, i posle možete i ovom, kako se zove, da namotate ovu vatu na
šipku za čišćenje, nebitno je. To uradimo ovako. Malo možda duže traje, ali ja se nigde ne žurim. I proguram i kroz sredinu gdje ide ova šipka. Do kraja. Evo kao što možete vidite. I sada je to nauljeno odlično. Možemo slobodno ovaj višak onako malo pokupimo, mada ja uvijek ostavim, vidjet ćete na kraju što uradim i sa revolverom. Ovako. Sada jednostavno malo prsnite ponovo ovdje. Vraćamo doboš na svoje mjesto. Zatim sljedećom vatom sasvim je dovoljno da nauljimo cev, to jest potrebno je da nauljimo cev. Sasvim je dovoljno ovako. Jednostavno izgurajte ovu vatu kroz cev i ja se nadam da možete da vidite, proći ću još jednom da ostane još malo ulja. Ja se nadam da možete da vidite cev koja se sija. Evo. Nauljili smo je. Jer ako je ne nauljimo, zarđit će naravno. Sad slobodno iskoristite ovu vaticu, nauljite i ovdje. Ovako. I nauljimo i ovu štifnicu. I naravno samu polugu za nabijanje. Sad možemo da vratimo polugu za nabijanje na svoje mjesto. Ovako. Njen šraf je ovdje. I zašrafimo. Zašrafimo. Vratimo na ram na cev. To je cev na ram, pardon. Sve. I sada vratimo ovu štifnicu. Ovako. Da pođe. I opet kažem, stavite nešto, iskoristit ćemo ovo što smo brisali višak, da ne oštetimo metal. Zakačimo se na drugu stranu, kao što možete vidite. Provjerimo da li ne zakačuje nigde. Naravno da ne zakačuje. Funkcioniše. Tajming je odličan. Sve smo odlično završili. Sada obrišite suvom višak ulja sa spoljašnje strane. Suvim toalet papirom. Tako. Znači ću ja da obrišem i svoje ruke. Onda nakon toga uzmete jedan toalet papir. Samo ovako i time prebrišete ceo revolver ponovo s polja, da zaštitimo s polja od rđanja, mada ima i bruna, ali opet. Sve. Možete slobodno i drvo, ništa neće da mu fali. I još će plus, kao što možete da vidite, ovako da se sija. Vidite kako sada izgleda. To je bilo, kao što vidite, čišćenje crnobarutnog revolvera. Jeste malo duži postupak, ali i možda nije svako moj video interesantan, ali je bio potreban zato što je puno ljudi nakupovalo crnobarutno oružje, a ne zna puno o tome.
U svakom slučaju, nijedan tutorial koliko ja znam nema na srpskom za to. Evo, ovo je prvi. Nadam se da vam se dopao i nadam se da ste naučili nešto novo. Obavezno čistite vaše crnobarutno oružje uvek posle pucanja, tako ćete da ga koristite i da uživate u njemu dugi niz godina. To je bilo sve u današnjoj epizodi na kanalu DumDum. Ukoliko volite gledate naše videe, možete novčno nas podržite preko PayPal i Patreona kako bi nastavili da snimamo, naravno. Također prijavite se na naš kanal na YouTube-u, podelite ovaj video na društvenim mrežama sa svojim prijateljima, a mi se sa nekom novom epizodom vidimo sljedeći put.